Dobrodošli u novi video. Sad ćemo zajedno da vidimo, da prođemo kroz to, da ugradimo multimediju u Audi A3. Znači treba da skinemo ovaj stari tu radio i da vidimo, da pomjerimo ovu konzolu i ovu klimu dole, kako bi tu multimedija mogla da stane. U to smo dobili USB, priključak, adaptere, GPRS, Vizik karticu, uglavnom dobili smo sve konektore. Evo je multimedija. Evo i sa prednje strane kako bi to tu došlo. Ovako nešto bi to trebalo da izgleda. Ništa, sad ćemo da vidimo, da probamo skinemo radio pa ostalo. Da bi skinuli ovaj radio morate imati ovaj alat kao ove neke igle. Ovo sam preko AliExpressa isto naručio, znači ovo treba da bude ovako. Ove rupe ovdje se zagura. Čekaj. Evo ga. Znači ovo treba da bude unutra. Ovaj uži dio, kako bih rekao. Evo ga. I to klikne i radio se izvuče vani. Evo čisto proba. Da vidimo da li znači radi, da li je svi prikopčano. Znači sve u redu. Ok. Evo nas, znači trebate samo ovu klimu da povučete i ona će da ispane. Ona je samo na žabici, a pozadi su samo ovi kablovi. I sad mi šta treba? Treba ovo nekako dole skroz da premestimo u konzolu i ovo multimedija bi tu neđe trebalo da bude otprilike. Sad ćemo da vidimo, imamo tu 4 šarafa. Tu 4 šarafa i možda će trebati prerade, možda će trebati tu da orežem da bi to moglo tu da upane. Sad ćemo da vidimo. Sada ćemo probati ovo od klime, ima 4 konektora, to ćemo da skinemo i da provučemo dole na dnu, da stavimo ovu klimu kako bi oslobodili tu prostor za multimediju. Vjerojatno ćemo to morati da presečemo da bi mogla ona da uđe. Sad ćemo da vidimo, znači samo skine se, evo, samo se znači skinu konektori i probat ćemo dole da uglavimo. Evo, nekako smo je ugradili. Znači ona je bila neka tu je bio onaj stari radio, sad smo je mi prebacili dole i prebacili konektor i ugurali. Sad to ne pasuje baš dobro. Morao sam za centimetar da je skratim, ovdje pola centa i tamo pola centa, ukupno centimetar. Znači da je skratim kako bi ona upasovala tu. Mada sam gledao na neke novije od 2011, ova moje 2007. Znači gledao sam neke modele 2011, Audi A3, ima fabričku tu navigaciju. I samo se izvadi i ubaci, to je lagan posao.
Sad ovome malkice izgleda šira i ne uklapa se. Ali ja sam to spojio. I evo sad normalno sve radi. Ništa. Još nam ostala multimedija. Tu smo provukli kroz ladicu da nam bude tu GPRS signal. Tu ćemo isto kroz ladicu provući i dva USB konektora. Tu možemo da ubacimo flešku, da slušamo muziku, znači tu će biti u ladicu da se ne vidi. I sad idemo to sve da prikopčamo na napajanje i tu da je ugradimo. I to bi bilo pri kraju posao. Evo ga. Na kraju smo ga ugradili, znači uklopio se, znači on malo strači 1,5 cm, ali to je takav multimedija. Ali uklopio se dobro. Dole jedino što imamo sad manje prostora, dole smo imali prostor za telefon, ali sad nemamo, ali dobro, nije bitno. Imamo tu sad kao prije, samo što je spuštena konzola za klimu. Evo, tu imamo neke kao tablet. Imamo tu neke opcije isto kao tablet. Znači možemo da tu YouTube, ja mislim da imamo i navigaciju. To bi bilo to. Treba profil da se, ali dobro, to je to. Znači imamo i navigaciju i sve, odlična stvar. Evo, stavit ćemo satelit. Samo dok malo to očita. Ekstra navigacija. Znači može. Ekstra se uklopilo. Pozdrav.